podvala, kad ono nije. Šta da radimo? Ti to od istinski? Od istinski. Mene je posle ovog bilo sramota. Ako ćete se vi sada tući, onda ja idem. Pa idi, šta se ti mešaš u muška posla? Grbo, ja idem. Grbo, ja idem. Pa idi, šta se tu skaljeraš? Šta kažeš, Grbo? Da se pomirimo. Šta? Nisu ti bušluš, čuo si. Ali ja... Ili hoćeš ili nećeš. Ja hoću. Eto, sad smo se pomirili. A s kim ćemo mi sad da vodimo rat? Ja neću više da vodim rat. To za mene ne važi. Neću ni ja sama. Ali moji bičari ne znam da će da me slušaju. Ti si najjači. Evo, i ovaj Jovica tebe ne sluša. Ja ću njega oko malog prsta. Ni brigešat. Ja ću srediti one moje. U zdravlje. U zdravlje. Grbo, šta je s tobom? Ko će sa mnom na groblju? Ja ću. Ko će još? Niko. Dobro. I čuli ste da niko nije tako đavolove obećanja. Ajde. Ako nije poludeo, evo moje glave. Nije. Ja nikad nisam ni voleo ratove s doljanjima. To je zato što si trotlo. A šta da radimo po ceo dan? Ja bih igramo čuve. Ajde, bacim se stige. Mene se ne igra, ja idem kući. Idi, a što se tiče đavola, mani ga. On će da nas napadne čim stigne. Dao reč. Đavo i reč. Živi bili pa videli. Ajde, ko ti čuje? Ide da piše dnevnik. Šta te briga? Tako je bilo. Jest. Samo se Jovica popunio. Jovica? On je najmanji. Njemu još treba ludovanje. A nama? A ne znam, izgleda da vas polako prolazi. Sad ste ozbiljniji mnogo. Da vas čovjek ne prepozna. Skroz druga deca. Meni se ništa neće. Sve me mrzi. To je zato što još niste smislili neke nove igre. A kad će da smislimo? To ja ne znam. Ne znaš? Ne. A ja mislio da sve znaš. Pa kako bih ja mogao da znam šta će vama da se sviđa? Razočarao sam. Jest. Ne pamtim veće bace da sam dobio. Ni ja. I to za džabi. Šta sam kazao? Đavo je polušao penđer i niko drugi. A vi mu verovali. Otkud znamo da je đavo? A ko bi? On nama ne želi dobro. I šta ima on da lupa naše penđere? Šta mi da lupamo? Šta kažeš, Grbo? Ništa. Neko je polupao, mi nismo. Ja bi da napadnemo đavola. Naravno, mi ćemo da ga tetošimo. Idem da pitam đavola. Šta ima da ga pitaš? On je niko drugi. Slažem se da ga pitamo. Znaš da će da prizna. Rekli smo da nema rata. I nema. Ako prizna, Onda ćemo da vidimo. Polazim. Šta je bilo? Noća se neko u našem sukaku polupao sve penđere. Sve? Samo na našim kućama. Ko bi to mogao da bude? A ti? Ti nisi? Nisu. Umrla mi mati. A za nije neko od tvojih? Nije. Sinoć niko nije palio. Svi su bili u našem skrovištu. da ti malo ne lagiš. Što bi lagao? Što bi lagao? Ako nije, onda nije. Neko nas mrzi. Neko hoće opet sve da nas posađe. Pašće onaj mašaka, jao njemu onda. Ja ću da mu sudim. Mi sad idemo. Ti, đavo, drži tvoje nogu. Drži mi, iako im nije pravo.
Nekome je opet stalo da vas zavadi. Ne sviđa mu se što vlada mir među vama. To i mi znamo. Veruješ mi da nismo mi polupali prozore? Pa do sad me nikad nisi slagao. Prosto ne znam šta da radimo. Misao! Misao! Pišo! Šta je? Nego se pali pravište! Izgorelo? Ja izgorim! Ali vas neko ne voli. Trk po grbu! Ovo je prevršilo meru. A niko obudao, ništa ne radim. Šta da radim? Đavo i niko drugi. Ovdje si nam se popao s tim đavolom. Izmisli nešto drugo. Sada smislim kad sam siguran. Jesi vidio đavola kako pali? Nisam, ali ko bi drugi? Ako nisi vidio, zapuši labranju. Vi počnite da gradite novo, a idem u baru kod đavola. Idem ja s tobom. Nećeš, ostani tu i radi. Ništa mi ne ide u glavu. Pa kad ti je glava mala i ništa ne može da stane u nju. Koriste sam mi natik na nas. Ja kažem za đavu i niko drugi. Uhvatio se za tog đavola ko pijan plota. Hej! Šta hoće ovdje? Đavo kaže da oni nisu zapalili našu kolibu. Ja im ne verujem. I doneli su tesku da nam naprave novu kolibu. Jest, da dokažemo kako nismo zapalili. Baš se pravi drugari. Ne, nisu. I kvit. A kad ulovite toga što nam sve to pravi, i mi ćemo ga propustiti kroz šake. Dobro je što ste zapalili, sad ne bi imali ovako lepo i novo. Ipak ćemo mi uloviti krivca. Da vidimo šta on hoće od nas. Mi sad idemo. Hvala na pomoć. Nema na čemu. I kad god hoćete, dođite kod nas u bar. Važi, sutra. Sutra. Nisu oni tako loši kao što su mislili? Nis. Da smo znali pre, pa da se s njimi ne bijemo. Baš si budala. Ja sad idem. Kuda? Zna se kod spomenke. Tebe sigurno neću da pitam kuda da idem. Idem i ja kući. Pa što smo pravili kolibu? Ajde sad da se igramo. Igraj se, ko ti brani. Ti ste digli nos. Dobro, dobro. Tražit ćete vi ovita. Što? Pravi se ti kao da ne znaš. Ne znam. Dobro, dobro. Ko hoće se igramo lopte? Fudbalom. Jeste, znam gdje ga je baba zaključao. Gde? U šifunjoj ruci kad je uzimao košulju fudbal ispo. Hoćeš da ga mazneš? Aha. Onda idemo. Grbo, Kaži, da li ti je lepše sa spomenkom nego s nama? podjednako, ali drugačije. Kako? Ne, Kako ne znaš? ne znam pa šta. Eto, mislio sam, mislio i ne znam. Šta radite? Priča. Pričate? Jes. Zašto pričate? Pa nećemo valjda da čutimo. Jeste. Oni tvoji igraju fudbala. Neka igraju. A ti? Ne igraju se. Šta ste uradili sa kolibom?
Napravili smo novu. Pomogu nam đavo njegovi. Oho, to je nešto novo. Postali ste prijatelji. Izgleda. Još ćete postati pitomi. Ko bi se tome nadao? Mišo! Ti si, dođi da vidiš šta imam. Prvo ti da vidiš nešto. Dođi, važno je. Otkuda ti? To ono mi čiče, hoću da je zapatim. Šta kažeš? I ja bi. Što da ne, napraviš na tavanu golubarnik. Što bi ja zapatio sve same gušane. A jače i gaćane i prevrtače. Hoću da imam sve. Sviđaju ti se, a? Još kako? Hoću i on da zapati. Samo da ne bude svako čudo za 3 dana. Gajenje golubova je ozbiljan posao. Ako je. Vidjet ćemo. Je li Grbo? Je li još po crvenište sretni spomen? Ne. To volim da čujem. A sad ti da vidiš nešto. Evo, Ko je to napisao, zube ću mu izbiti. nije to ništa. Kod mene piše Snaženski Petkov, a kod Tomice da je Mrmoljak. To je onaj isti koji nam je polupo penđer i zapalio skrovište. Jeste. I ovako više ne ide. Moramo nešto da učinimo. Prvo, uzmite krpu i izbrišite te skrabotine. Samo da mi padne šaka. Mogu li ja nešto da kažem? Kaži. Sviđa mi se to što ste se pomirili. Ali mi se ne sviđa što samo sedite i kukumavčite, a ništa ne preduzimate. Čekaj, ovo je u pravu. A naravno da sam u pravu. Ušonjili ste se mnogo. Samo da mi padne šaka. Istreću mi stvar na video. Vidi ovo. Da ne vidim, nikad ne bih verovao. Tomice da neko vuče za uši. Šta li je to? Šta se dogodilo? Priči sad. Neću. Priči da kažem. Ovde nisu čista posla. Polako, Tomice, pa tebi to ne priliči. A njemu priliči pali našu golibu. Šta kažeš? On, Jovica, ovaj prcvoljak. Prtvoljak ti otac. Ja sam dokazao šta sam dokazao. Obesit ćemo to odmah na dud. Lakše. Otkud znaš da je on? Otkud znam? Ulovio sam ga. Sjedi njena na mom roku. Ja ovoga vidim, on mene ne vidi. I patio Sara, ovaj tu. Prvo Grbinu kapiju, pa moju, pa Mišinu. Što sam napisao istine? I pasve krene u rupe. I ja za njim. A on pali šibicu našu novu kolibu. Eto. Znači istina je. Ja! Istine! Lako, Grbo. Ne ide tako. Jovice, ti si razbio pendžer i prvi put zapalio skrovište. Ja. Čiste fostimanu! Mir! A zašto si to učinio? Zato, pomirili su se sa đavolom. A šta je on nama radio? Ovaj Grba je stalno sa spominkom. Miša stalno piše dnevnik. A mi ništa. Mi otpali ko šarene gaće. Hteo sam da opet izbije. Dura! Wow.